Humoristički show Borisa Bizetića. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Dragi gledalci, nalazimo se ispred svečanu dvoranu Morava centara, gdje će uskoro da počne se održavlje najnoviji festival TV skotova i pesama, od kojih će jedan dan predstavlja na međunarodni festival u Monte Karlovac. To svetsko takmičenje je poznato pod naziv Zlatni poklopac, a ovaj naš se zove Jugoslovenski usram, ili u prevodu U, umetnički, S, sajam, ra, razne, M, muzike. Ili može vi da vi titlujemo na ćirilicu što se vidi tamo, dakle ćirilično Jugoslovenski usram. Jel jasno? Jasno mi je. Kolega, ljeti je zimi, jel ti snimaš ovo? Snimaj čoveče, sad smo na usramu. Koji ste, more vi? Kako koji smo? Dragi gledalci, ovo je gazda Dojkan, direktor usrama. Gazda Dojkane, mi smo naši. Naši, ja? Vese me jebete. A, rokeri smo ravu, jugobeogradski talas. Tačno. Počinji. Znači, možda prenosimo. Šta prenosimo? Možda prenosite kredenac, možda prenosimo. Pa ću da prenesu šta treba, Gazda Dojkane. Samo nema da se skilavite. Neću da se skilavimo. Gore mars, pa... Dobro, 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 Gazda Dojkane, maj... Dragi gledalci, i ovaj jugoslovenski usram ima svoj stručni žiri, koji odlučuje, naravno, po k po ključevi. Gazda Dojkane, koji će sada TV skot da se dogodi? Sad će da mi se dogodi. Joj, nemoj mile, ništa politički, jer ćeš opet dobiti po... leđa, moša prijatelju. Joj, nemoj mile, ništa politički, joj, jer ćeš opet dobiti po... Našega Rajka, noge kivrljike, a oči mu kao punjene paprike. U našega Rajka klempave su uši, redovno im rda kad cigaru puši. U našega Rajka golema si Rajka, u našega Rajka golema si Rajka. Svaka cura dirka da joj malo svirka. Paga svaka cura dirka da joj malo svirka. U našega Rajka na razdelja kosa, da ljubi devojke ne može od nosa. Našega Rajka zubi kitarabe, i zbog toga čačku seoske barabe. U našega Rajka golema si Rajka, u našega Rajka golema si Rajka. Baga svaka cura dirka da joj malo svirka. Baga svaka cura dirka da joj malo svirka. More malo svirka.
Dragi gledaoci, mene lično je neprijatno, ali ovo ti za scenu je pravo rasulo. Ovaj jugoslovenski usam će se pretvori u nešto neželjeno. Pa si ti normalan, bre. Zašto? Pa si ti došao ovo da prenosiš ovde? Gazda Dojka, ne bre, koji ti je moj? Pa nisi ti Gordana Suša da prenosiš skupštinu. Koju skupštinu? Pa skupštinu opštine. Šta sam vi kazao? Ovo je izbila tuča. Pretpostavlja se pitanje koji će dalje da žiriše. Baš sad otišla kola hite pomoći majstore, kako je bre? Ne pitaj prije. Ja ne verujem, će neki da pretekne u veselim stanju. Još njuškate po ovem ustramu, a? Pa šta? More, marš napolje. Što? Mamicu vam podbunjivačku. Gazda Dojkane, nemojte, ovo je uživo, majku mu, nemojte. More, daj to vamo. Dragi gledalci, jugoslovenski ustram nikad nije bolje stajao nego u ovom momentu. U ostalom, tako piše i u mojem završnem dokumentu. Klasna svest i politička podobnost, kao i visoka moralna načela, oduvek su odlikovali svi naši učesnici i članovi žirija, koji su jednoglasno izabrani iz redova i struktura naši naroda i narodnosti. Ovi pokazatelji i izrečene mere jasno govore kakve su naše intencije, a visoki stepen dezinformacija i diferencijacija koji nisu na liniji opšte društvenih opredeljenja sigurno neće da povrate i normalizuju međunacionalno i kadrovsko prestrukturisanje. Alo! Koji ovde pazi na bratstvo i jedinstvo? Ja? Koji si ti? Sudija za prekršaj, bre! Aha. Ja se stalno edukujem, stičem znanje, to me snaži, vežbam fitness u garaži. Možda ne vijuge močim, dok jezici strani učim, jer šta imaš od života, ako nisi poliglota? Definitivno ja sam in, nije tiško biti fin, jesam kulturnija od mojih komšija. Definitivno ja sam in. Slavujka je čudo žena, uvek modno zastupljena, ambasador ženskog roda i legenda koja hoda. Šta god ne znam, a ja pitam, čuvam knjige da i čitam. Svaku noć u stolnu lampu prvi stavam stručnu štampu. Ako mi je mozak skučen, internet mi je uključen. Ima 60 megabajta, vlasnica sam i web sajta. Definitivno ja sam in. Nije teško biti fin, jer sam kulturnija od mojih komšija. Definitivno ja sam in. Slavujka je čudo žena, uvek modno zastupljena, ambasador ženskog roda i legenda koja hoda. Skupljam slike u sve slikarske tehnike i crteže i figure, ništa brale bez kulture. Kolekcije imam razne, džezve, piksle, šolje, vazne. Skupljam parkuri od plute i sve devizne valute. Definitivno ja sam in. Nije teško biti fin, jer sam kulturnija od mojih komšija. Definitivno ja sam in. Slavujka je čudo žena, uvek modno zastupljena, ambasador ženskog roda i legenda koja hoda. Hey, hey, hey.
Eve, ovo su bili najnovi rockeri s Moravu sa njim CD, album zvani Projekat. I šta hoćeš od nas? Voleo bi da neki od vas postane sponsor za reklamu i propagandu ovog materijala. Ja sam sve svoje pare dala za renoviranje motela Ero i Danića pevača. Tako je. Šta kažeš, kume? Da sam na tvom mestu, kume, ja ne bi ulećao s investicijom u tu stvar, da znaš. Pa neće on Đuđa da investira, nego od nas traži pare, čoveče. A od nas, kamči, dobar je, dečko. Pa mi smo mu kumovi, to je normalno. E, tu može malo se ubriše, ja investiram samo u pumpe, da znaš. Kakve more pumpe, nema pa zašto da nas ujede. Mama, kaži nam, jel voliš ti rockere s Moravu, a se sećaš ti te grupe, mama? Koliko ja pamtim, ne sećam se koji to behu. A ti, Ujko? Ne. E, možda će se razveselite ako nešto izjedemo za večeru koja je baš sada na našem ostalu. Tu je i naša kuvarica Emilija. Ona je inače Ujna od devojke od Jalevica Prislija. Ja, Ema! Šta petljaš bre tu sada? Ovo mi je tuš kabina i znala sam je da se prosuši. A šta sve ima lepo da se jede večera, Sema? Supa! Verovatno s knedlama. Ajmo, mama, ajdemo polako. Ajde. Jel znate onaj vic kad je šofer parkirao na Ibarskoj magistrali pa užo da jede? Ne znam i uopšte me ne interesuje. Mama, pusti sad viceve, ajde da vidimo šta je Ema spremila lepo. Ujaka večera, samo supa. Ajde mi da se vrnemo na rockeri. Hoće vi tašto da bidete sponzorka? Da budem sponzorušta, pa dobro ako treba, ja ću se picnem. Kirčane, moso, prljiš! Znate, da se ja farbam u plavo, pa da obučem kratak minić! Da se nosite, bre, u tri lepe! Molim! A, mislim, lepe su, mini suknje, lepe su! A, ti me zezaš, zezaš! Sram da te bude, baba! Ti misliš ako imaš visoko čelo da si pametna? Pa, mislim, naravno da mislim! Predlažem da promenimo prvu strofu u onoj pesmi. Koju pesmi, kume? Pa u onoj silikoni, advertising, entertainment i PR mladići, parkirali skupa kola ne moš baš ti prići, svaki ima tri... Tri devojke. Tri devojke i dva telefona, ali za parking nema brige, to je treća zona. Ja mislim da je to glupa pesma, to je totalno glupo i treba da se promeni. Meni se sviđa ona proja, to je pekla baba moja. Sad je peče moja majka nešto kasnije snajka. Dobro, mislim da je to hit single. Vi ste ovdje svi prostak do prostaka, idem kući! A? E, Kirče, kume, da ti kažem, nemoguća ti je tašta. Vi ste, devojko, baš mogla da nađete nekog lepšeg muža od tog kuma Đuđe. More, gledajte mi baba tvoja posla. O, prvo smo slušali rockere s Moravu, pa jeli lošu supu. Ajmo, Đuđa, mislim da nam je isteko parking. Čerko, tvoj muž bi mogao da nađe neki gospodski i unosni posao, nego da on bude menadžer rockerima s Moravu. Mama, kako ti je lep taj šešir? To mi je od pokojnog dede ostalo. Mama, ispričaj Kirčetu onaj vic. Zete, znaš onaj vic o leskovačkoj mučkalici? Jel onaj o mučkalici ćulbasti? Taj ne znam, nego, otišla dva zeća na hipodrom i prvi zeć prdne. Jo. Ne volim ti prostački fazoni. A ne voliš, znači ti si mnogo fin dečko. Mama, ali treba da ti zovemo taksi vozilo. A što me Kirče ne vozi? E, što se prevoženja taštinog tijela tiče, ne verujem da ću ja to da obavim. Kirče, nemoj da si na kraj srca, pa mama je blizu, ona može i peške. Sad ću sve da joj kažem. Nemoj pred kumovima. Onomad ste nam prodali bušne roletne, a prošle zime dve tone vlažnog uglja. Ako misliš na kreka ugalj, nemam pojma o čemu pričaš, jer koliko se ja sećam, vi ćeš grijati na struju. Struju? A pare za sponzoraj ti ne dam, jer nisam ljubiteljka rockera s Moravu. Kod mene se u kući znao red, slušali smo samo Čuleta i Lepu i Tozovca. E, ne marim, sam ću da iznađem pare i da sponzorišem rockeri s Moravu za njih album ovaj. A koja je to grupa? Ma on te pare hoće potrošiti na kladionicu, ne da provocira ploču. More, nosite se svi.
moj Kirče, mama tebe voli. A što mi je onda izbušila glanc nove kaljače za ribolov? Uzela ona da ih nosa, 3 mjeseca nije sasecala noktje na noge, a? Baraba! Jesi čuo, Đuđa, to je fina žena, ne tvoja majka Savka. Jeste, i ne samo to. Kuj mi je upropastio svadbu na mojem venčanju? Ti! Ti si mi je upropastila, uzela da hrčeš. Pop krenuo do sveštava kolača, ne čuje čovek sebe, o tebe, jer ti rčeš tamo u trećoj klupi, a velika ti glava, ki bas gitara, pa ozvanja, ja sam rekao nemo da mi kvariš svadbu, a ti ne važeš da izdržiš. Samo moja gospođa ta što mora da rče na ćerkinu svadbu. Znaš da mi je mama bila pod stresom? Pod stresom sam bila kad sam čula ti se verenik zove Kirče. Pa šta, pizdaliva materina, naklapate. Posle ovakve psovke moja cipela više ne može da kroči ovdena. Ko se najzadnji smeje, posljednji se smeje. E, ta ti je dobra. Nego, ćero, ako i dalje misliš da kiselimo kupusko prošle godine, molim te sama da dođeš, bez ovoga, samo poneći 3 kile soli u plastičnoj kesi. Cvrko da Bog da. E, takođe. Zdravo. Prijetno, doviđenja. Doviđenja. More... Kaka čerka, taka majka. Peva, bez tebe mi kreću creva. I jedina ljubavi, sve što me zaboravi. Tepsija, tepsija, ljubi mi te, želi mi te. Idi mi, dođi mi, vrti sve, moli mi te. Tepsija, tepsija, ljubi mi te, želi mi te. Vrati se, molim te. Za tvoju pravu ja imam ključ. Mnogo mi značiš, kobure ključ. Tepsija, tepsija, ljubi mi te, živi mi te. Idi mi, dođi mi, vrati se, molim te. Ti nađem budi moći. Dođi mi u moje ruke, da pristanu tvoje muke. Ti tija, ti tija, ljubi mi te, živi mi te. Idi mi, dođi mi, moli mi te, vrati se. Ti tija, ti tija, ljubi mi te, živi mi te. Idi mi, dođi mi, vrati se, moli mi te. Za tvoju pravu ja imam ključ. Mnogo mi značiš, kobure ključ. Tepsija, tepsija, ljubi mi te, želi mi te. Idi mi, dođi mi, moli mi te. Vrati se, molim te. Tepsija, tepsija, ljubi mi te, želi mi te. Idi mi, dođi mi, vrati se, molim te. Tepsija, tepsija, ljubi mi te, želi mi te. Idi mi, dođi mi, vrati se, molim te.
više ja, ljubi mi te, želi mi te, idi mi, dođi mi, vrati se. Zazovski, čuti bre, crče tehnika bole. BB Hollywood. Sastali smo se nove sarane da bimo žalili pokojnog sponzora Žikicu Smuđa iz Veliku Planu. Taman kad je trebao da ispovrti 6999 evra za najnoviji DVD rockera Smoravu, Smuđa zategao i umro, Bog da mu dušu prosti. S tom razlikom što su rockeri Smoravu ostali bez te love i bez sponzora. Sad se zaplačite lepo da ne padne kiša jer će pokisnemo svi. Totalno! Samo požurite, imam još jednu saranu. Jel ovo Bule sa Julinog brda? Jes, ja sam pesnik Bule sa Julinog brda i radiovoditelj. A ko li je pozvao ovo budalu da ovde trplja? Pozvao me je moj veliki drugi prijatelj Kirče, menadžer rockera Smoravu, koji je ovde u prisustvu mantila boje drapa. Nemo da se gurate, svi će da budete isplaćeni, ali da dođete na prvo jutro, 40 dana, godišnjicu i tako to. Kupit ću nove klompe. A kad će meze? Hoćeš meze, jel? Hoćeš možda švedski sto, pa nemo da mi staješ na žulju. Catering mi je otkazao, beži bre odavde. Hajde sljedeći. Begaj. Znači, ovo ti je taj studio, Kirče, a? Ima se, može se. E, nemo da kenjate, kociću. Sve sam ja ovo sa mojim mukotrpnim radem naslijedio od mojega dada Mirka. Čim ga sasetim, mora da popijem nešto. Na to čiji meni? Sipat ću ti ovu prljavu čašu. Jer ja se plašim od bakcili i bakterije. E, vidiš kako je moj deda Mirko bio lijep čovjek. Sve sam na njega povuko. Kirče, ja znam. Ti si kabin menadžer, lutko. I mnogo si zauzet zbog toga. Ja sam ponosna na tebe, ali... Jel bi ti mogao da pronađeš vreme za mene i za moju poeziju koju sam ja napisala, pa da imam poetske večeri s tim pesmama? Kao, na primjer, ova. Pazi mi na nokte, pazi mi na sat, nisam ti ja sestra, nego mlađi brat. Pazi mi na nokte, pazi mi na sat, nisam ti sestrica, nego brat od strica. To ne valja ništa. Sad ćeš uveš. Šta je umetnost? Jel ovde stanuje fol pevač Keba? Keba! Ja sam Keba, reci šta ti treba. Pa treba nešto da vam saopštim, izađite mi. Keba! Izađite mi. Budi malo kraći, ne mogu izaći. Ama čoveče, službeno sam ovde da ti nešto saopštim. Kroz vrata mi resi, kuvam ručak deci. Gori ti Mercedes i garaža s njim. Gori ti Mercedes i garaža s njim. Osjeća se dip. To je od moje cigarete 100%. Ja sam Keba, ja sam Keba, ja sam Keba. Ugasi to, jebote, Žinter! Kušuj tuna, jer vidiš ove slike od Ena? Keba je moj fan, a ja sam njegov menadžer, pa ću da puštam koje hoću ja. Ploče i albumi u moju kuću. Njegov glas je bolna uspomena za moju psihozu, ne mogu više! Ne možeš više slušaš Kebu, tu sam te čekao, pa ja ovo sve radim smišljeno bre, lukav sam ja, nema dalje. Joj.
Gdje je Piksla? A šta će mene Piksla kad za mene pušač? Znam šta hoćeš i uspevaš u tome, izazivaš eksploziju mojih potisnutih emocija koje potiskam i krijem od tebe, jer sam ljuska. Misliš guska? O, ne, ne. Lepo je meni, rekao Žare Trebješan, kad sam kod njega studirala za sedmicu. Koleginice, ako hoće da dobijete prelaznu ocenu, mora da potisnete. Kemu da potiskaš, pizdaljiva materina? Naklapate, naklapate. Na tem fakultetu, jel? Tako se studira. Agronomija, jel? Da potiskate pevači, pa zato nema sada kuj da ih gleda. Zato je Kebe opao tiraž. I ne samo to, posjeta na koncerti je oslabila. I ne samo na koncerti, nema kuj bre više da dolazi njene ispraće njene svadbe. Rupica mi na brade iskočila od sekiraciju. Šta mi hoćeš? Ako neće da biteš iskren da kažeš šta si imala svega u prošlost, precrtavam ga s flomaster. E, potiskujem tog pevača bre. Ništa više nema između tebe i mene i njega. Gotovo. Čekaj, koliko mene? Sad ću da te ubijem, sad ću da te zadavim, kamo dve rečenice, nećeš znači vrata da pronađeš, bre! Čukajte, mama! Nikla! E ne, probudila si mi mamu. Hollywood.
Slušaj, golube, da ti objasnim. Ako se pitaš zbog čega očniravam cipelke, to je zbog toga što me svrbe me čarapke. Kad će ovde da zakmeči, bre? A to je dobar znak. Hoću... Hoću u noće da dobijem, bre. Alo? Ja sam Kirče. To je Mićka iz Ostružnicu. Izvini. Da postanem deda. Slušaj, Mićko, da ti kažem ja tebe. Počinjem da izvineš nov biznis. Ima da bidem menadžer za svadbe. Eve giličim ova taban svrbi večarapka, a to donosi novac. To je predskazanje, da znaš. Dobra lova ima da kapne, samo da se uključiš u ova posao. Čekaj bre, Kirče, stani je polako. Tvoj, ovaj koncept, šta ti je ovo? Pa to nije u redu, bre, ti sve izbacuješ. Ajde, bre. Pa gde je tu stari svat, gde je kuma? Šta je sa barjaktarom, gde je muzika? Tu sve menjaš, bre. Stani bre, Grega, sad ću da ti objasnim sve. Muzičari ostaju. Ali svi drugi otpadaju. Prekidamo sa tradiciju, burazere moj. Ja ću da vidim i kolačari, barjaktari, kum i sve. Kolačari, barjaktari i dever. Sinko! Hvala, ne pušim. Žurim u banju. Ako? I čekam Kirčeta. I onako je kafa ladna. Stigla mi poruka na toster. E, mama, naklapate, naklapate, a? Dobro, sinko. Kociću, Kirče je završio sastanak, možda uđete unutra. Nekaj, ovdje ću da ga čekam. Ako, ako. Baš me interesuje kako izgleda bez brkova. Šta je bre bilo? Jel ima para? Slušaj, Kociću, dobili smo pare od sponzora. Ti kažem ti, jedino mora da se nabavi... Dve tačke, šatra, muzika od četiri člana, dve super! Tačke, dobra gibanica, onda jedan dobar laptop za komunikaciju u backstage-u, samo još ne imamo mladenci. Kako nemamo? Pa nemamo. Ni mladu, ni mladoženju. Taki je red. Mislim, kad je svadba mora da postoji i mladenci, jel tako? Znači mi ne znamo ko su mladenci, a? U pravu si, jes tako. Pa šta sad da radim u novonastaloj situaciji, a? Idemo kod Milenceta. Dobro, Kirče. Znam Milenceta. On je opasna švalja. Shvatit ćete, ovo je sad najviše trendi, 100%. Kad mladoženja dođe... Nažuljilo to me. Malo su ti ređala šivena, ali nema veze, tu će da se skupi od pranja. Pazi da vam kažem, ne smije mnogo da se troši na materijal. Moda je takva. Mladoženja mora da bude vrlo sličan mladoj. Ako ima širok stomak, onda mu malo suzimo. Nije dozno, ali nema ni veze. Ali ja sam sad u teškom skripcu. O, za sve krvu. Ovo je za svekrvu, model svekrva, najnoviji model, on mora bude u crvenom, u crnom i u zelenom. Ovdje gurnemo malo tamo, da dođe, ko, svastika, za svastiku, evo, može za starog svata, malo mu nategnemo, ramena mu nategnemo i to bude onda nešto super moderno, mislim. E, mnogo ti hvala što me nosiš sad, kad sam se onesvestio da bi kostima, ali mani me se abrelenga. Kociću, jes da si mi rođeni brat, ali ovaj bre, Kirče, mnogo težak čovjek, bre. Lenga burazeru, sad idemo da vršimo klabing, pa će Kirče da se oporavi. Trte mrte, Žarkovo krke, to je refren koji znamo svi. Čuka, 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 zaigrajmo ga i mi. Uzmirišće vapat, dok svira klavir star. Na ovom splavu, u sitne sate, igra samo jedan par. A sada čuvena i uvek frapantna šljivka alternativka i njen najnoviji video skot Žalosna sam, zato pijem.
Žalosna sam, što da krijem, moram nekog da prebijem. Cene skaču 300%, sam je narod gladan osto. Žalosna sam, zato bijem. Cene skaču 300%, sam je narod gladan osto. Žalosna sam, zato bijem. Da? Gledam šljivku sad. Politika stalno piše i Francija sve urniše, a radio objavljuje, hoću da po skupu struje. Žalosna sam, zato pijem. A radio objavljuje, hoću da po skupu struje. Žalosna sam, zato pijem. Najbolje je. Znači nju angažujemo, a? Šljivka alternativka. Moj favorit. Dobro je. Šta kažeš, a? Ma dobro je, dobro je. E, pevak i Štiglic. E, daj cenovnik. Pogledaj, najjeftinija. Dobro veče, Kirče, dobrodošla u kuću. Evo, donela sam ti kiselu vodu da te podmitim. Zatvori vrata, lutko, domi na bubrezi. Ajde da nas zdravimo, da se osevapimo, da puknemo ovu vodu, da te podmitim. Nema potrebe, već sam izabrao šljivku. Pa kako si izabrao, lutko, kad sam ja tek sad došla? Nema šta, već sam izabrao šljivku alternativku. Ona je dobila tezgu. Pa kako dobila kad ja hoću da me angažuješ? Slušaj, ti kažem, u ovom trenutku ne mora ba da bidete napadna, jer bo zvučite ki vodokotlić. A ja sam menadžer za svadbe, moj najnoviji koncept. Ja ti se divim i zbog toga ti čestitam, ali seti se, ja pevam u dve... Nemo da me prekidate dok razmišljam. Dve... Ja... Slušaj, ljubinka, ne može ba to. Pa u dve oktave pevam, dozvoli da te podsjetim, u dve oktave odjednom. Kako se ne sećaš, imam veliki repertoar, pevam jazz, blues, izvorne, narodne, country, folk, rap, hip hop. Ja sam ti uvek bila inspiracija, lutko. Po želji si me uvek angažovao, kad je bilo još da se peva u pečenjari. Kirče, pile moje, ko je ta krznena žena koju strastveno grliš u predsoblju? Ajde mi objasni, ja se gore skidam, za džabe, već sam se dva puta skinula skroz, a nema ko da vidi. To je striptizeta. Ali gore je hladno, dušo, ne dihtuju ti prozori. Ti ćuti, Violeta, ako si angažovala ki striptizeta, ne mora da se pojavljuješ sad. Jaka stvar. Begaj u sobe i vežbaj. A što su mi se butine naježile, to nikom ništa. Vežbaj tamo, striptistaj. Dobro, ja ću da pijem sama. Ne radi ti furuna. Jao, što me nervirate. A ti dođi posle. Biću gore. Će mi pukne glava, bre. Kuće podnese sve ovo. S jedne strane šljivka, s druge strane ti, ljubinka, ovamo striptizeta... Nemam ja, bre, toliki raspon mozga. Šta da radim sad? Treba tu da se izvinjavam što te nisam angažovao za ta slučaj. Ne može me da učestvuješ. Sad je taki trenutak, mora se preseče, standardi se prijenjaju. Ovo je sad nešto novo, naklapate tu, naklapate, naklapate. A de mene kapaciteta, to se primjeto. Ovamo gore viče. Ti se mene tu zadapre ne možeš, hoćeš tezgu, ne možda dobiješ. Ne možeš da dobiješ tezgu kad ti hoćeš. Ja ću da odlučim kad će i... Kuj će da peva? Nemoj da te udavim sad. Si mi se nameštila tu, baš zgodno ću te udavim. Ko ću te prebijem, bre, skroz. Ne ostavi je više ti pevačica. Ja sam menadžer za svadbe. Ja ću da odlučujem kuj će i kad će ko da peva.
dosta više! Bye.